Kosto Đavžev, dobar dan. Dobar dan. Ovaj predivni park svakim danom dobija sve neke nove sadržaje. Šta ste nas to sada, čime ste nas sada obradovali? Pa evo, ostalo je znači u vreme jeseni, a to je upravo ovo pogodno vreme, da odradimo podužno glavne staze i svih ovih staza bočnih. Znači, opremljivanje prostora uz glavne i bočne staze, ukrasno šiblje, četinarsko kao što vidite, imamo neke lišćare i imamo neke ukrasne pampas trave, one su ogromne u onom zadnjem delu tamo. Rade se nekoliko kombinacija, sa ovaj prekrasan primjerak Quercus borealisa distinctum atropurpureum, to je crveni hrast koji je poput bonsaja, raste nisko, ali je prekrasan, ja se nadam da će ostati. Još jednu takvu kombinaciju imamo u drugom delu parka. I ovo su sve ukrasne forme, plavih, žutih, jako lepih, interesantnih zelenih boja. Mogu samo da kažem da malo imate strpljenja, pošto su sad jesenje boje i one su uglavnom zagasite, s proleća dobija svaki varijetet izrazito kolorit. Znači, jedna će biti jako žuta, jedna će biti jako plave, jedna će biti smaragno zelene boje. Imamo nešto sa crvenim tonovima i eto, mislim da će koloritni efekt biti. Uklopit će se u ovo šarenilo boje. Uklopit će se, bit će to jedno mirno, fino rješenje, ali dovoljno razigrano i dovoljno prirodno da prati i sam mukvakursku površinu i ove betonske varijante i jednostavno se uklapi u zidine koje su iza nas, tako da se vodi računa o svemu. Mislim da će biti jako lepo. E sad, onu surovu matematiku, vi ste prefinjena osoba sa prefinjenim ukusom, ali moram da vas pitam za onu surovu matematiku, koliko tih sadnica i koliko ste para izdvojili za ovo? Sad oko para, to će vam reći neko drugi, nemam tačan ovde iznos, a ovo ima negde oko možda 200 i više komada šiblja i možda i više čak. I treba da uradimo jednu jako lepu cvetnu leju, to ćemo uraditi u proleće, od tri vrste kana, žuta, narandžasta i roze boja. Će biti jedna velika površina u onom delu tamo. Kane, nije im vreme za sada, to je prolećni rasad i letnji, tako će taj jedan prekrasan efekat jednog divnog buketa biti. Vi posebno volite kane. Kane su zahvalna vrsta, dugotrajna, do kasnih, od ranih prolećnih dana, do kasnih jesenih, izvlači tu jednu lepu vertikalu, na zelenoj površini je fantastičan efekat, vrlo raskošno i bogato deluju, koriste se za parkovske površine, za neke posebne zasade kao solitarne vrste i jednostavno plene svojim izgledom i listom i cvetom i visinom i svime što odlikuje jednu pravu biljku. Na kraju narod kaže dobre ljude služi dobro vreme. I Bog pomaže, hvala Gospodu, uz njegovu pomoć i uz blagoslov njegov, eto, zaista imamo divan dan na raspolaganju i trudit ćemo se dan danas završimo maksimalno koliko možemo. Ako baš nešto i ostane, onda nastavljamo sutra. Idemo poslije na sadnju drvorednih sadnica, dopunu na keju, dopunu u gradu. Vrste su od lipa, sibirskog bresta, sorbusa, jasena. Trebamo da formiramo jedan novi drvored u Kozaračkoj ulici Novoj. To će biti drvored od jasena i imamo jako, jako puno posla oko sadnje visokog rastinja, visokih drvorednih sadnica, još nekog niskog šiblja. Računamo na to da će nam i žardinjere betonske stići možda tu negde sredinom novembra. Ove ispred pošti, ispred opštine okruga bi promenili, stavili bi te neke lepe ukrasne poput one koje su kod Kuševice i one će biti popunjene i cvetnim elementima u leto, a i sličnim rasadom, zasadom šiblja ukrasnog i niskim patuljastim četinarskim vrstama da plene preko cijele godine kad je zimski period i kad je letnji. S obzirom da smo danas i na radiju i na portalu govorili o tome da se mnogo krade, mnogo lomi, da pošaljem poruku da čuvamo sve ovo. Pa eto, neka ljudi sami procene hoće li živjeti u jednom lepom prirodnom ambijentu i da mi se odmaraju oči i duša kad izađu i posvete pažnju malo i na vazduh, da izađu i da pošetaju i kejom i ovako. Kako god ja im želim da budu dobri i da uživaju u tome. Da čuvamo sve naše. Tako je.